Prema podacima Zavoda za javno zdravlje Pirotu, u Pirotskom okrugu danas do 12.30 vakcinu protiv COVID-19 primilo je 1484 ljudi. Samo u Pirotu vakcinisano je 928 osoba. Veliko je interesovanje zaposlenih u zdravstvu za vakcinaciju. Prijavila su se još 303 medicinska radnika, opšte bolnice Piro Doma zdravlja i Zavoda za javno zdravlje. Oko 50% zaposlenih u bolnici je zainteresovano za vakcinaciju, kaže dr. Kaladmila Zec, epidemiolog Zavoda. Vakcine u Zavod za javno zdravlje stižu sukcesivno na osnovu broja prijavljenih građana za vakcinaciju. Neophodno je, kaže dr. Kazece, da vakcinacija teče u kontinuitetu bez prekida kako bi prekinuli epidemiju. Definitivno mi nemamo odjednom velike količine vakcine za, na primjer, narednih nedelju dana, ali sukcesivno prema broju utrošenih doza, odnosno datih doza i potreba za naredni dan vakcine će stizati. To jeste malo ovako ovako mogućnost da se desi, ali nećemo dozvoliti da neki vakcinalni punkt ostane bez vakcina. Zavodu su u svakom trenutku, zahvaljujući IT sektoru vlade Srbije, dostupne informacije o broju ljudi koji se vakciniše, mestu vakcinacije vrsti i serijskom broju vakcine. Iako je vakcinacija odmiče nesmetano, nema prostora za opuštenje jer je za stvaranje imuniteta potrebno vreme. Poštovanje mera i poprimanju vakcine je neophodno. Za stvaranje imuniteta, antitela, bilo koja vrsta vakcine, bilo da je kineska, Pfizerova ili ruska, koje su trenutno dostupne u Republici Srbiji, ne može da očekuje i da odmah sutra skine masku i to je. Za stvaranje antitela potrebno je od 7 do 14 dana. Specifičnost ovih vakcina je što se daju u dve doze. Posle prve doze stiče se zaštita 50%. Posle davanja druge doze, pa kad prođe još nedelju dana, onda je dobar zaštitni titar antitela, odnosno organizam je napravio i steko imunitet prema virusu. Pored vakcinacije građana u fazama će se realizovati i vakcinacija prioritetnih grupa. U Srbiji je do sada vakcinisano 100.511 ljudi. Epidemiološka situacija u Pirotskom okruju je povoljnija nego krajem prošle godine kada smo bili u vrhu trećeg talasa što nam i dalje ne daje prostor za opuštanje nepovoljna sa tendencom prelaska u nesigurnu. Zašto? Zato što još uvek imamo hospitalizovane u bolnici teške, sa težom kliničkom slikom, još uvek ima na dnevnom nivou preminulih lica od COVID-a, zatim još uvek imamo preko 100 pregleda u COVID ambulanti, bez obzira što je više od 80% kontrolnih između 15 i 30% kako ako koji dan se kreću broj prvih pregleda, što jeste negde sada i e, podvedeno pod druge diagnoze respiratornih akutnih bolesti, ali ono što nam ukazuje na povoljniju situaciju sa tendencom znači, stabilizacije jeste da je sve niži procenat pozitivnosti od poslatih uzoraka na testiranje broj pozitivnih. Zavodi dalje radi epidemiološki nadzor u školama i prečkolskim ustanovama.